Ko su neobične devojčice? Knjigralište. U grupi devojčica nađe se jedna sasvim posebna. Komadić koji se teško uklapa. Lako ju je primetiti iako se trudi da ostane neprimetna. Neobične devojčice su nežna bića, koja čine svet lepšim i boljim mestom, pomažući drugima i inspirišući svakoga koga sretnu na svom čudesnom putu. Njihove su reči lepe i dobronamerne, njihove su misli vedre i raznobojne, njihovo je srce iskreno i časno. I dok drugi pokušavaju da se što bolje uklope u svet oko sebe, one ga radije menjaju i obogaćuju lepotama svoje duše.